Dragi gledalci, mi nastavljamo našu priču o muzičkoj školi Marko Tajčević iz Lazarevca. Sa mnom u studiju je direktor pomenute škole Aleksandar Stanković, a tu su i Tamara Nedeljković, Marija Lungu i Ljiljana Radosavljević. Razlog i povod vašeg današnjeg gostovanja je zaista divne prirode, zato što je reč o osvojenim nagradama, tri prve i jedna druga, na prvom festivalu Solfeđa muzičkih škola u Beogradu, koji se održao u nedelju 24. marta. Pa evo, tu je direktor da podeli impresije sa nama. Vama hvala na pozivu što pratite rezultate naših učenika i što jednostavno u vašem programu uvek obezbedite mesto da se oni predstave i da se predstave svoja postignuća. Znači, radi se o prvom festivalu Solfeđa muzičke škola Republike Srbije i mi smo se ovako, eto, možemo reći, upravo na tom prvom festivalu koji ima svoje draži ili tako i koji nekako ostane upamćen tokom niza godina i kasnije. Znači, mi smo se predstavili zaista sa učenicima koji su ostvarili zavidne rezultate i možemo reći da smo zadovoljni. Predmeti na kojima su se takmičili naši učenici, znači, spadaju u grupu teorijskih predmeta. Znači, svi ovde prisutni učenici su odlični instrumentalisti, ali poklanjaju pažnju i radu na ostalim stručnim predmetima koji su takođe veoma bitni. Ne možemo sad nikada pričati šta je više, šta je manje. Svi predmeti su podjednako bitni, zahtevni i svim predmetima treba pridavati, a tako kažemo, i podjednaku pažnju i značaj. Možemo reći da je rad naših učenika zaista dinamičan i taj rad možemo pratiti i najbolje možemo pratiti rezultatima na takmičenju. Smatramo da su takmičenja zapravo neki najviši vid ekspertnosti naših učenika i postignutih rezultata, mislim, učenika uopšte. Tako da mi učešćem na takmičenjima zapravo sagledavamo, kako učenici, tako i profesori, određene domete u radu i stalno pomeramo granice, jer tako svako novo takmičenje je novo iskustvo. A da li mi možete reći ko je konkretno pripremao učenike, zato što su učenici uporedili znanje sa svojim vršnjacima, zahvaljujući dobre organizacije, osetili su malo i deo te festivalske atmosfere, neka nova druženja, nova poznanstva, ali eto, možda ne bi bilo na odmet pohvaliti profesore koji su radili sa đacima. Pa, profesor Srđan Vasojević je pripremao našu Ljilju i našu Mariju. Tamaru je pripremao profesor Stanković Aleksandar. Tako da smo, ja mogu reći da sam zadovoljan i radom i postignućima i zalaganjem profesora. I zapravo, to je nešto što, ajte, mogu da ne bude malo i neskroman, to je nešto što i krasi našu školu. Znači, ta posvećenost radu, posvećenost učenicima i njihovom napredovanju. Konkretno, Tamara, kakva su tvoja iskustva sa ovog festivala, s obzirom da si prvo nagrađena zajedno sa svojim ovde prisutnim drugaricama? Pa ja sam zadovoljna mojim rezultatom, zato što sam uzela prvu nagradu, imala sam 98 bodova. Atmosfera je onako bila takmičarska, ali prvo mi ne znamo kako će da budu zadaci na takmičenju i to nekako, to nam stvara je prvo iščekivanje. I onda kada mi izađemo, kada vidimo kakvi su zadaci, nama nekako bude nam lakše zato što vidimo da smo se pripremili više nego što je trebalo. A drugo iščekivanje, to je iščekivanje rezultata i tada kada nam stignu rezultati, mi možemo da vidimo šta smo uradili i ja sam zadovoljna mojim rezultatom. Tako da sada se pripremamo za sljedeće takmičenje koje se održava kod nas u školi. To je memorijal Ljiljana Đorđević, Škarica. I na tom takmičenju sam bila više puta i osvajala sam visoke nagrade, tako da se sad pripremamo za to takmičenje.
Dobro. A recite mi, pošto solfeđo inače važi ovako za jedan specifičan predmet, bavi se muzičkim opismenjavanjem, je li tako, razvijanjem i muzičkog sluha i ritma i memorije, utoliko više da pohvalimo ovde ovu našu dečicu, zaista nimalo nije lako kada je solfeđo u pitanju, ne znam da li se vi, Saša, slažete sa tim, da ipak su dosta radile, ipak ih treba podržati u svim nekim njihovim daljim nastojenjima. Naravno, evo ovde su profesionalci, odnosno učenici koji su na putu da budu profesionalci, znači oni su se opredelili da jednog dana budu profesionalci i jednostavno smatram da ovakav pristup radu zapravo je nešto što se od njih i očekuje. Znači jednostavno moraju prihvatiti sve što je ponuđeno od predmeta na odseku za koji su se opredelili i kao što sam rekao, moraju pridavati podjednaku važnost svakom predmetu. Ja mislim da to naši učenici i čine u svom radu. Evo, možemo videti još i na takmičenjima na kojima uzmu učešće, dobiju i potvrdu takvog rada, tako da što se tiče solfeđa kao predmeta, u pravu ste, sve ste to rekli odlično, ali ono što u meni izaziva neko naročito zadovoljstvo jeste da ovi naši učenici i uživaju u radu na predmetu solfeđo. Solfeđo kao predmet je zaista koliko zahtevan, toliko veoma interesantan i kreativan predmet. Znači, tako da ja mislim da su to već naši učenici osetili i da im zapravo rad na predmetu solfeđo sa ovladavanjem gradiva i programa zapravo predstavlja zadovoljstvo. U to će nas ubediti i ove dve moje lepotice. Ja bih zamolila Ljiljanu i Mariju da mi samo spomenu ili pak predoče tu činjenicu. Vi svirate koje instrumente i u klasi kojih profesora, pa evo ovo je prilika da nam nešto više kažete o tome. Ljiljo? Ovako, ja sviram klavir u klasi profesorke Jelene Božić. Ovo takmičenje je bilo jedno jako zanimljivo i lepo iskustvo, nova poznanstva sa novim našim vršnjacima i prosto upoređivanje znanja koliko su bolji ili loši u nečem od nas, tako da je jedno jako lepo iskustvo. A nagrade su došle kao vetar u leđe, je li tako? Je li tako, Marija? Koji ti instrument sviraš? Pa isto, klavir kod Katarine Stanimirović. Pored solfeđa se takmičim na klaviru i osvajam nagrade dobre i to je veliko iskustvo za mene. Kako da ne? Što znači da smo mi direktore u izuzetno dobrom društvu, da eto, nekako ova deca kao i ostali đaci muzičke škole Marko Tajčević, pretpostavljam da su više od motivacionog razloga da se još više njima dajete i u metodološkom i pedagoškom smislu i da eto ova predstojeća dešavanja i takmičenja opravdaju i vaše očekivanja. Pa mi možemo reći da naša škola ostvaruje svoju misiju, znate, pored opismenjavanja širih narodnih masa, da tako se izrazim. Naša škola zapravo proizvodi kadrove, proizvodi buduće nastavnike koji će tako dočekati buduće generacije, u nekom smo punom sjaju, i koji će, ja se nadam i verujem u to, i koji će i sa mnogo više elana i znanja i obučenosti pristupiti svom nekom budućem radu. Tako da je to jedna, da tako kažem, odlična odrednica, jer svaka buduća generacija treba da bude bolja. Evo, mi se trudimo, opet, evo, konkretno ja, nekim tradicijama koje sam dobio od svojih nastavnika, od kojih većina danas nisu ni živi, ni među nama, znači trudim se da nešto novo primenim u radu, opet sve na osnovama onoga što su mi oni preneli. Tako da se nadam da će ovi naši učenici, budući, da tako kažem, malo surovo, naši kadrovi. Ja se nadam da će oni spremno dočekati buduće generacije i da će i uspješniji od nas izgrađivati ovu našu lepu zemlju. Veliko hvala na današnjem gostovanju. Nadam se, dragi gledalci, da ste uživali u ovoj priči zašto bi trebalo da se bavimo muzikom, opšta kultura, upoznavanje klasične muzike. Eto, prilika je da se pridružite ovom, dakle, timu koji nam garantuju dobar kvalitetan zvuk i uopšte dobru muzičku pismenost.